Pozdrav ekipa, moje ime je Miloš Prelević i ja živim i putujem u kamperu koji zovem Kombina. Ne znam kako ovo da kažem, ali u prethodnoj epizodi sam najavio neke promjene u narednih par epizoda. Sad, šta je ta promjena? Pa glavna promjena jeste da napuštam Kombinu. A koji razlog tome jeste, ako ste time sad šokirani što napuštam Kombinu, možda ćete još malo biti šokirani zbog toga gdje idem i šta ću da radim. Dobio sam poziv da idem u Liban da snimam. Da, Liban je trenutno u ratu, biva bombardovan od strane Izraela, a ja ću ići tamo da snimam situaciju i šta se dešava. Tako da narednih nekoliko epizoda neće biti hi hi ha ha kako je sve lepo, idemo zezamo se, nego će ipak biti malkice ozbiljnije. Ali ono što je zanimljivo jeste da ćemo vidjeti vrlo interesantne snimke iz Libana. Sad ono što ja volim jeste kad su tako neke škakljive situacije, ja volim da odem tamo i da vidim zapravo koja je situacija. Naravno u ovom slučaju nisam ja dobrovoljno idem, nego nije mi bio plan inače da idem kao u Liban. Najverovatnije ćemo biti u Bejrutu, tu sad malo čekam da vidimo detalje, to jest ja danas polećem, danas je 31. oktobar, Halloween, nadam se da neće ništa biti strašno, iskren da budem, kako pratim vesti, nije mi baš svejedno, pošto u ovom trenutku, ajde, već su izrokali onako fino Bejrut, sada udaraju na Baalbek, tako da mi ćemo najverovatnije biti negdje u Bejrutu, nisam siguran gdje, šta, kako, to ću sve vidjeti kada budem sa organizatorom. Sada ajmo malo da krenemo da pakujemo stvari. Glavna stvar naravno šta će mi biti potrebno jeste kamera. Htio sam da nosim dron, ali ko je odgledao protekli video, znali su da je čak dok je u Liban nije bio u ratu je bilo problema sa dronom. Zamalo bilo problema sa dronom, tako da dron ćemo možda tamo naći, ne bi li uspjeli nešto još malo dodatno da usnimimo sa dronom, ali su male šanse, ali nema veze, ne treba rizikovati. Tako da prva stvar koja meni treba, koju pakujem, jeste kamera. Sad, pošto ćemo više snimati nego fotkati, obavezna stvar, mikrofon. Ima ovaj bun mikrofon koji snima sve, jel te, u okolini, jako dobra stvar, za sad me lepo služi. Tako da ide i on. Ono što se ja trudim jeste što manje. Ovaj objektiv ću poneti kao rezervu, ovaj Helios, ali prljav, moram ga očistiti. Ću poneti kao rezervu za objektive, on je jako star objektiv, koristi se više za neku umetničku fotografiju, što je sasvim cool i pravi jako lepe bokeh, ali što je prljav. Ali ću ga poneti za svaki slučaj, ne da Bogu da se neki od ovih drugih objektiva pokvari. Objektivi 16-35, nešto malo izgleda pokvaren, dotraje i on jadan, kao da malo mutnije slike i snimke daje, ali nema veze, treba će mi on za svaki slučaj. Onda dalje, mikrofon bubice za intervjue kada budemo radili. Nekako je to izdržljive, šalim se, ove bubice sad u meni. Laptop naravno, GoPro ću se potruditi da imam stalno tu, da ga stavim na grudi i da mogu da snimam što je više momenata moguće. Ove baterije su možda malo stare, nema veze, to bi trebao GoPro. Hajmo dalje, znači šta će mi još trebati? Treba će mi naravno laptop, pošto će verovatno jedan deo editinga da ide on the fly. Eksterni hard disk, naravno, poneću samo jedan ovaj SSD, znači što manje da se pakuje stvari, što manje, ne treba se više preterivati. Znači jedan SSD, nažalost će mi verovatno trebati ovaj dongle prokleti i vidimo gdje mi je čitač kartica. Evo ga ovdje, čitač kartica, imam još ovaj dongle, neću njega za svaki slučaj, ovaj već dugo radi, nekad malo zeza. I ovaj čitač kartica. I mislim da je to manje više to, znači ne želim da preterujem, mislim da mi sve može stati, onako možda se malo nagurati u ovu torbu, prljavu ovdje, isto jadno namučenu. Nadam se da će laptop stati, to mi je možda najbitnije. Da, taman, staje, to je perfektno, idealno, to će sve da ide ovdje.
i obavezno knjigu da ponesem. Terry Pratchetta, Život sa fusnotama. Razmišljam se da li da nosim slušalice. Neko imam utisak da bi u ratu mi treba da čujem šta se okolo dešava. Sasvim je logično, ali opet nekako imam utisak da će mi možda trebati ako nekad ne bude mogu da spavam. Poneću ih pa ćemo vidjeti kako će to da ide. Mislim da je to. Još stvari neke da ponesem. I to je to. Sad zavisi opet, sad imamo jedan problem gde idemo, mislim, verovatno ćemo biti stacionirani u okolini Bejruta, gde uopšte, nije hladno trenutno. Ali ukoliko budemo išli u Zahle, tamo gde smo pre bili, tamo kad smo otišli prošli put, pre godinu i po dana, dve, ne znam samo više, tamo je, nažalost, roknuo sneg, pa je bilo baš hladno. Tako da se razmišljam da li da nosim jaknu ili da ne nosim, ali ajde pogledat ću još prognozu pa ću vidjeti. A to ako se vratim u Srbiju, kad se vratim u Srbiju, ako bude hladno, preživet ću taj jedan dan dok ne stignem do kombine svoje. Pozdravio sam se sa kombinom i Novim Sadom i započeo novo putovanje. Prva destinacija, Kipar, koji je samo usputna stanica na putu ka Libanu. Let do Kipra je prošao bez problema, ali stvari su se drastično promenile kada smo krenuli ka Libanu. Let između Kipra i Libana traje svega pola sata, ali taj let činio se kao da traje čitavu večnost. Nažalost, u avionu je bio pas koji od straha ili nervoze nije prestao da laje. Srećom, bilo je kratko. Po sletanju u Bejrut dočekao nas je hladan tuš. Već sa prozora aviona mogli smo vidjeti ruševine koje su se dimile od sinoćnjeg napada. Odmah smo shvatili da je situacija ozbiljna. A problemi su se nizali. Pa nažalost, drugari, nismo uspjeli da uđemo u Liban, to jest trenutno smo u Libanu na aerodromu, ali ne možemo da uđemo, nemamo dovoljno papira. Bili smo u jednoj sobi više od 10 sati i nismo imali šta da radimo, nego da gledamo slike nekih ljudi po zidovima. Veoma savlasno. Posle tih 10 sati su nam uručili papire o deportaciji i krenuli smo, nažalost, nazad za Kipar. Međutim, problemi su se nastavili. Na povratku su nam izgubili prtljag, a mi smo ostali na Kipru u nadi da ćemo pronaći način da uđemo u Liban. I evo nas ovdje sad trenutno u nekom smeštaju u Kipru dok čekamo papire za Liban. Sve se iskomplikovalo, ukratko. Kada smo sleteli u Liban, odmah posle čekiranja pasoša su nas odveli u zasebnu prostoriju, pitali gdje idemo, šta radimo, sve smo objasnili, ali nažalost sada je komplikovanija procedura. Sad mi smo krenuli, ja sam krenuo iz Srbije, krenuli smo iz Srbije u prekjuče u 8 uveče. Stigli u Kipar, iz Kipra ima let 30 minuta do Libana. I to je onda sutradan u 8 ujutru, 9 bilo. U 9 su nas zaustavili na granici i od 9 nas držali do uveče, do 10 sati. Nekom se bičku, još neka dvojica likova su bili tu, ali jako čudni. Jedan lik je Francuz koji putuje bukvalno bez ičega, znači bukvalno nima ništa, ni telefon je poneo lik, znači jako čudan, programe navodno. Ne znam kako se odlučio za Liban i zašto. Drugi lik je lik neki iz Libije, isto, bukvalno obučen kao turista, havajska košulja, komedija. Kasnije je još jedan lik iz jedne organizacije došao i došao je još neki iz Irske, koje niko od njih, nije bio pušten. Tako da mi sad ovdje čekamo
Znači, naspavao sam se, došao sam malo sebi, evo, Kipar nije neko vreme, ali nije ni hladno, to je najbitnije. I da, najgore od svega, izgubili su nam prtljak, nije stigao sa nama, bukvalno. Nisam prao zube, nisam... Bukvalno smrdimo kao pume sada, smrdimo kao tigrovi, to je bilo u jednom od videa. Smrdimo kao tigrovi sad zapravo. I ništa, čekamo ovdje papire i to je to. Ponedeljak, utorak se nadamo da ćemo uspjeti nešto dobijemo i da u tom prtljagu mi je bio i stativ i zato vam sad ovako pričam sa telefona. I to je to, javljam sa updateom.